Make the ground shake. Snijemo. Gde ste ljudi? Jeste, da vas upoznam, ovo je Šomi, brate, i moj brat Kale, brate, ćao kaži. Ćao. I Mare, brat. Ćao. Ćao. Igramo, pazite ka kurve. Aktum di kurve. Može, ja sam zeleni. Ja sam plavi. Ja crveni. I rokamo. I ko izgubi mora neki challenge da uradi. Recimo zvekne peperona. Šta kažete vi na to? Oglasite se, bre. Nećemo. Neće mrkate. Neće mrkati. Ko je izgubio? Ti si crveni, Mare. Ne, brate, koji ti kurac. Ja, idemo 1-0 do 20 se igra, vidite levo, to je desno, high score. I rokamo dalje, runda 2. Tata vodi, Jovanović. Nemoj to da uzmeš, ne valja to da se uzima. Shit. Ko će prvi, ja ili Mare? Ja sam bre... Ko je plavi? Ja. Pa izgubio si. Nema veze. Idemo, ajde Mare, izgini. Polako, mala. Nema gde. Gledao sam u telefon. Čičin Gledao dere. sam u telefon. Nema veze. Da ću posljednji da budem. To sam namjerno reći. Ko je beše zeleni? Pa Šomi. Ti si crven. On je crveni, brate, Čekaj da vodiš. počešam ruku. Ovo nema nigde. A šta sam Ajde, hteo? rokamo. Hteo sam da ga zatvorim u krug. Pogled odmah na početku, je. Čekaj, neki ds da uzmem. Ds. Napravi krug samo oko njega. Zatvori ga. To je evo ga sad, ček da ga zatvorim tamo. Vid ga malo si. Aj sad. Nema. Nema izlaska. Mare, ne možeš pobediti. Opet, može. 3. Ajde. Ne to nikako da uzimaš. Ne da uzmeš to. To je najgore, brate. Brate, kontra su bile. Mare, si spreman da ideš kontra? Nisam. Ej. A što mi promeni? Idemo! Ja neću da igram, ovo igra nije za mene. Može? Može. 360. I šta ja sad radim s ovo? Ti ne praviš putanju. Ni ja ne pravim putanju. Ali ti praviš putanju! Kale, brate moj. Srećno. A kontra? Idemo. I naravno... Prvi, šta da vam kažem? Ne. O, hvala. Dus neki, šta je? No. Nice. Pobedio sam. Bravo. I rokamo. Nemoj da me zatvoriš. To uzmi, bravo. Samo da znaš, zeleno na tebe deluje, a crveno deluje na sve. A belo na sve. Belo na sve. Ide ja sad da izađem. Nemoj da spi. Idemo ds! Rokamo 11-8-5. Šta da vam kažem, 0-3-0 bor. Ja, kako sam se izvukao, a naopako ide. Čuti, molim te. Pa ide mi kontra, brate. Može, ds. Jebem ti. Ovo nije fair igra. Dobro, čuti. Ne. Ne! Nemam gde, brate. Idemo, 14. Može, a? 360 za početak. Idemo, 420. Šta ide posle 420? Ne znam. Evo, prolazim kod tebe, Kale. Kako si prošao? A ja sam mađioničar. Katić slim verzija. Ali tu mu je kraj. Ne može. Pored mene, ajde, ja sam malo prostudirao igricu, šta vam je. Hoće kaži da si je napravio? Ne.
Nije fora, brate. Baš je fora. Mnogo gubim. Dobro, kad ću tek za 11 imam više od tebe, šta? A, brate, ja prvi put igram igricu. A ti, Mare, cepate odavno. Da. Mare, pa ti si izgubio već, šta je ovo? Htio da prođe. Ako sad pobedim, pobedio sam život. Ne. Prvo ćemo kad se da eliminišemo. Ne, Mare, brate, nemoj, Mare. Gledaj ga. Ne! Ima šanse za mene, ima. A prvo... ja ako pobedim, ja sam pobedio. Čestitite mi. Svaka čast, ajde. Svaka čast, Marko, znači legenda. Ćemo drugu turu. Kako hoćete? Runda 2. Rokamo. Loading. Achtung die kurve, evo. Kurve to... To ste vi. Pozdrav za naše drugarice. To ste vi. Idemo, a? A šta radi ova kockica? Koktel me zebe. Uzmi to. Uzmi! Neću. Onda Će be- mi izjebeš nešto. Neću će mi džebe. Evo, izjebao sam se. Au shit. Au shit! Katiću, nemoj. Katiću! Ja sam se zeznao. Šta žrtvovo si za Mareta? Evo, svi imamo 2. Ali dobri Kao u smo. dnevniku. Šta je ovo? Ne! Pa mi puno srce, kad mi nađeš rizdu. Nisam mogao da okrenem. Prošao sam kroz centar. Ja, vidite kako sam ja prošao, to samo u filmovima ima. Nema ni u filmovima. S za... Kakve šare. Ne, da se usporiš. No. Yes, A što me, tvog druga da zezneš. Ti znaš da bi te ja pustio da pobediš, ali pare su u pitanju. Ja, Mare, pa kako si tako mogao da izgubiš? Ja, neko ima 6. Ko će sad koga? Zeleni, to jest plavi, crveni su. Može, a? Ko će koga? Ja, Mareta. Lele, Mareca, bogat. Šta mi? Lupa šamara! Za malo. A da li smo isto išli? Je? Mladiću. Mladiću, moj problem je tvoj. Ideja sad da... Konačno i mladi Katić da povedi. Mladi Katić. Rokamo je 360 za početak. Ovo sljedeće umjetničko delo ću da nazovem greh. Greh. Možda postaneš poznat. No, Katiću? Ja! Izgubio sam. Gubio sam i ja. Ali nisi! A zatvorit će me. Prođi, možeš, kad tako svetli možda prođeš kroz zid. Ej, kroz zid, Roki kroz zid. Ti džebe. Kroz zid. Ne, Katić! Ja, Katiću, pobedniče! Si ti plavi? Da. Pobedniče! Može, a? Ti kaže si ti plavi. Opet. Ajmo Mareta. Ne, on vidi ga kako mi je žao. Ajde, Mareta! Izvini, Mare. Kako, pa ti si ne vidim. Ti si ne vidim šta. Što ne vaške mađije, ajde. Ali ne važi se, on koristi čitove. 257, šta da vam kažem. Čituješ. Imaš tu Kad sam ja neki napravio šifre. igricu, kako? A znam. Nemoj će nas tuže za to. Stvarno, copyright. Nemoj, Katiću, kale, brate moj! Ideja sad da izađem. Da. Postoji samo jedna šansa. Ja, suka! Kako bi sad lepo izašao, ali... si pobedio. Ali Jesam. Neko vodi ipak. Nema veze. Da, dus!
Zatvori ga tamo. Zatvori ga, Mare, zatvori ga. Op, čekaj. Sam su gazio. Okej. Prestali smo da snimamo, dobro, ajde. Nema veze. Evo, ti si izgubio. Fuć. Rokomo, take two. Ajde, Mare, šta čekaš? Dobro, Mare je izgubio sad. Mare, izgubio, ja sam pobedio. Ništa niste propustili u životu. Samo one žurke što smo svi organizovali, a na koje nikad niste bili. Ajde malo kontrasmer. Ja. Vidimo. Neću bre da igram više ovo. Rokom, a? Mare, begaj! Begaj, Mare! A htio da me namesti. Peder jedan mali. Ne smemo da vrađamo pedere. Ne znam, brate, možda. Mare bre, šta ti Ne je? možemo kontra malo jebe. Ne vadi. Nemoj da psuješ u Ne, klip. stvarno, Da, brate, izvinite. gledaju nas klinci možda. Da, možda. Ali to je možda. Ko se usram. Ko će bre nas da gleda? Linija bela, tanka. A stvarno, ko će nas da gleda? Šta? Svi Francuzi iz ovog sveta. Mare, srećno. Da li ima toliko sreće ili šta, brate? Ja cenim da još jedna pobjeda i nosimo sve kuće. Ne možete vi mene da pobedite. No, ja, ko je to crven ovde? Može, a? Što nema bela linija ovde? Kad si, pa ti si već izgubio, Mare, ako ja pobedim, ja sam pobedio sve u životu, znaš. Mare, drži se. Ne daj mu sve u životu. No! A ja se kurčim. Pas. Ako sad ne izgubim prvi, nosim sve kuće, da znate. Nosi Mareta, ja ti ga poklanjam. Ajde igramo Uroša. Pobjeda, sinovi! A jao, kontra bilo. Čestitaj. Hvala, Svaka čast. čestitaj. Svaka čast. Opet sam bio to. zadnji. Može, a? Može, Svaka meni brate. čast.